Dame i gospodo, dragi prijatelji. Danas sam bio posebno ponosan na našu zemlju. Otišao sam u jedno malo mesto u Pčinjskom okrugu, Vladičin Han. Imao je nekad 28.000 stanovnika, pre 20 i nešto godina. Danas ima za 25% manje 21.000. Bio je grad koji gubio je 2000-te. Sve što su imali nestalo. Sve su opljačkali, pročitali. Baš kao što to negde i u Pirotu učinio. Pust grad, grad bez života, grad bez budućnosti. A danas, iako znate da nije lako kada imate 174 opštine, kada morate da gledate, kada morate da radite, kada vam je dobro poznato da ne možete ni za godinu dve, pa ni za pet, sve da uradite što želite. Danas sam obišao tri male fabrike i jednu veliku fabriku, novog investitora za 1200 zaposlenih u malom Vladičinom Hanu. Grad je odjednom vrveo od ljudi, prepun života. I za to sam živeo, za moj susret sa Violetom Ivanović, koja je majka troje deci koja je prvi put dobila posao u fabrici. Ima jedna osobina ili ja sam naučio na to da lakše budemo protiv nečega nego za nešto. Ali kada sam gledao tu ženu, ali i mnoge druge koje rade u toj fabrici, vidio sam samo osmeh i sreću. Ništa više od toga nisu tražili. Bili su spremni da rade samo da bi mogli svoju decu, svoju porodicu i da izdržave da im obezbedi budućnost. To je Srbija budućnosti. Srbija ljudi koji imaju poverenje u svoju zemlju i zemlja koja ima poverenje u svoje ljude i koja ima i pravi nadu i šansu za budućnost. Mnogi su me pitali, kada sam prošli put ovde prvi put obilazio radove na autoputu i rekao da negde do godine u ovo vreme mi trebalo sve to da se završi, da od Beograda do Sofije stižete za 3 sata, ali mnogo važnije od Beograda do Sofije putovanje je to što će moći posle toga i ljudi iz susedne Bugarske da dolaze u Temsku, da dolaze u Knjaževac, da dolaze u Babušnicu, da dolaze svuda i mnogo lakše i mnogo brže, zato što će moći da dolaze različiti investitori iz svih zemalja i Evropske unije i celog sveta. Zato što više Pirot neće biti zabačeno mesto u Srbiji, već mesto na sred puta, mesto na njih. Danas, kad već pominjem taj naš divni mali Vladičin Han, u 4 fabrike, u jednom su bile 2 zastave, srpska i srpska. Srpska kompanija je napravila centar za preradu voća. U drugoj je bila bugarska i srpska, napravili su lepu fabriku za proizvodnju mlekara i za proizvodnju sira. 3. fabrika, makedonska i srpska zastava. 4. fabrika, turska i srpska zastava. I sve to možete da imate ovde, imate i francusku i srpsku zastavu. Sve to možete da imate kada imate ugled u svetu, kada ste poštovani, kada imate mir i kada imate stabilnost. A ničega od toga nema ako zemlju vratimo u prošlost, ako se budemo svađali i ako se budemo sukobljavali sa svima. I kada ste slušali moje prijatelje, moje kolege, dobro su govorili, kada ste ih slušali danas, možda vam izgledalo preterano kada kažu neko će da vrati Srbiju u prošlost. A ja neću da izgovorim ni jednu tešku reč, a pomenut ću sve njihove reči danas. Razmislite, 4 godine je dug period. Mnogo dug period. Svašta se dogodi u životu svakog čoveka za 4 godine. A za te 4 godine vi treba da znate da oni koji vam vode zemlju, da će da vode u vašem interesu i da će da brinu o budućnosti, da će da brinu o vašoj deci. Zato vas molim da te ne doživljavate ovako.
da ne mislite da glasate samo za parlament i za to da li će biti jedan više ili manje koji će negde nešto da vikne, da kaže što se vama više sviđa ili ne. Glasate za svoju budućnost, glasate za svoju decu, glasate za mir i sigurnost ili glasate za pljačkašku privatizaciju ili glasate za nesigurnost, za haos u regionu i nestabilnost. Srpski brod plovi sigurnim putem u sigurnu luku. I što god da se dešava oko nas, ja znam da vi znate, i pod kakvim god da smo pritiskom, ja znam da vi znate da ćemo mi biti nesigurni. To je zato što vodimo računa o budućnosti. Zato što smo postali pouzdan partner svima. Zato što sam se u prethodnih 2,5-3 godine sastao 6 puta sa Angelom Merkel, 6 puta sam se sastao sa Vladimirom Putinom, 6 puta... Ali to govori o većem ugledu Srbije, o većem poštovanju koje Srbija danas uživa. A zašto uživa? Uživa ga između ostalog što nam teške reči nisu ostale jedina politika. Pogledajte šta su danas naši politički protivnici izgovarali. To su mi sad u kolima od Aleksinca do Pirota za tih sat vremena koliko je trebalo da dođem pročitali. Jedan kaže: lažeš Vučiću, drugi kaže mrzim Vučića, treći kaže Vučiću đubre, četvrti kaže Vučiću pederu, peti kaže... To vam je politika. Sva njihova politika je stala u dve reči. Mrzimo Vučića. Super vam je politika. A gde vam je plan i program za škole? A gde vam je plan i program za bolnice? A gde vam je plan... Znate, to što mrzite nekoga neće doneti ni jednom detetu hranu na sto i neće doneti ni jednom radniku posao. A mi ćemo izaći sa kompletnim programom do 2020. godine. Da znate tačno zašto glasate, zašto se opredeljujete. I odmah da vam kažem, sa tim ljudima čija politika mržnje, čija politika ujedinjeni smo mržnje, uopšte nećemo da pravimo kompromise. Hoćemo da pravimo dogovor sa narodom, da budemo ujedinjeni sa narodom, i to je naša politika. Ako narod to želi, ako ljudi to budu htjeli, i za razliku od njih nikakve scene ne pravimo, ako oni budu mogli da formiraju vladu i ako oni budu mogli pobediti. Ako narod bude želao, ako narod izabere prošlost, čestitat ćemo i nikoga nećemo da mrzimo. Ali ljudi moraju o tome i tekako dobro da razmisle. Samo da vide, a u šta nas to vode? A gde nas to vode? Ovo je jedan 16 godina vlada u Vojvodini. 16 godina vlada u Vojvodini. I šta su rezultati? Gde su rezultati? I ništa više ne morate ni da kažete. Ovi drugi koji misle da ako glasnije opsuju, da će time da dobiju više glasova, ili ako se sukobe sa celim svetom, da je to dobro za zemlju. Ne, nije. I zato neću da dozvolim nikome da nam drži pridike o patriotizmu. I nemoj da mi držite pridike o patriotizmu, jer mi smo sačuvali da se ne... Sećate se toga? Da.
I šta se onda dogodilo? Dogodilo se da smo uzvratili kontramerama i da smo pobedili za samo 4 ili 5 dana, smo ukinuli sve svoje mere. Ali je to u svemu tome mogla da pobedi samo jaka, snažna i poštovana Srbija. Slobodne, nezavisne i suverene zemlje. Srbija koja ne naređuje niko sa strane kako će politiku da vodi. I zato je Srbija jedina zemlja koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji. Jer Srbija ima svoju kičmu i Srbija ne ovdje povjeta. Je li to, dame i gospodo, patriotizam? Ili je patriotizam da ponekad nešto opsujete, da budete duhoviti, da nas uvučete u sukobe sa tim svetom i da od toga imamo samo glad, srušene gradove, sela i uništenu zemlju. Zato im ne dam i ne dam nikome da nam drži lekcije o patriotizmu. Svoju zemlju volimo i znaju neki odavde koji su bili u Briselu koliko je teško bilo suprotstaviti se pojedinim pritiscima pa smo uspevali. I reći ću vam zašto smo uspevali. Uspevali smo, dragi prijatelji, zato što smo znali da biste nas svi podržali i da ste nas svi podržavali. Zato što smo imali vas, zato što smo imali Srbiju koja je verovala da činimo nešto dobro za našu zemlju, zato što smo imali vašu snagu, vašu energiju, zato što smo imali vašu podršku. Da čuvamo svoju Srbiju i da gledamo što za nju možemo u budućnosti da uradimo. Znate, kada smo doneli odluku da krenemo u obnovu svake škole, bolnice, doma zdravlja, ambulante u Srbiji, i zbog naših penzionera, zbog naših junaka, zbog onih zbog kojih smo uspeli na zemlju, da to urušavanje zemlje zaustavimo, da napravimo stabilnost u zemlji i polako da se podižemo. Zato jedno veliko hvala svim penzionerima, jedan veliki hvala. Da krenemo u renoviranje domova zdravlja, bolnica, škola. Onda su mi rekli, pa jeste to, ovi što su ujedinjeni u mržnji, kaže, pa jeste, to je Vučić. On je premijer za WC, ništa mu drugo i ne priliči. Ja sam se na to nasmejao, nisam se ni malo naljutio. I samo sam rekao, tačno, ja sam premijer za čiste i uredne WC i napravit ću ih da svi budu čisti i uredni. I ja se time ponosim. Obećao sam bio i u Krupnju, to sam rekao bio i u Vladičinom Hanu, to sam rekao i u Brenovcu, da ćemo da dovedemo investitore da zaposle nove ljude. Ja vam sad kažem, u Piro će doći novi investitori, imat ćemo više fabrika. To je 24. To je vaš izbor. Tu razmišljate o sebi, o svojoj budućnosti. Molim vas da nam i posle toga pomognete, jer nikada neće biti lako. I ovih 15 dana slušat ćete svašta. Jer kad nema incidenata i kad nikada mirnija kampanja nije bila, oni su morali da lažiraju incidente. Videli ste onu lakrdiju oko incidenta na Beogradskoj pijaci Žera. Videli ste kako svuda samo kukaju i cvizdre nešto svakoga dana, iako najteže reči izgovaraju. Da razmislite još jednu stvar. Nekima s polja, a i mnogima unutra, potrebna je slaba vlada. Potrebna je vlada, ne misle oni da mogu da nađu nekoga od njih koji tu kao nešto lako mogu da sruše vladu. Ali hoće da bude slaba, ograničena sa svih strana. Da oni mogu njom kao lutkarsko pozorište da upravljaju. Da kad jedan iz ambasade pozove povuku ovakav potez, kad drugi iz ambasade povuku, onda kažu nemojte da se žalite za UNESCO, onda ovima kažu nemojte da se žalite za genocid, onda ovima kažu mora da bude politika takva i takva. Oni hoće slabu srpsku vladu, oni hoće da Srbija
i mnogi iznutra hoće da Srbija ne bude stabilna, a pogledajte šta se sve u našem okruženju zbiva, pogledajte da je svuda situacija nestabilna, a mi samo hoćemo da imamo stabilnu situaciju u zemlji, mir, prosperitet, da možemo da radimo.